Luka i Lanica bez granica. Ok, možemo to još doraditi. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta Bez granica. I tek sad vidim kakve čarape nosiš. Da, odlično. Da, glupo mi je stopala kazat, pokazivat i ove moje žuljeve i to je onda a inače ne nosim full čarape i sad sam otvorio video i sam rekao da ću To je jedan od prvih poklona koji sam ti poklonila. Isuse, to je bilo, ja mislim, isto za prvi rođendan. Saga kretenskih poklona koje sam ti za prvi rođendan. Čarape s tvojom facom. I s tvojom. Odlično. I nosio si ih i po Indiji. Ali za po kući, nisam još van. Jesi? I u Indiji si za po van, ali tipa u Indiji, ok, boli te briga kad si išao kupiti vino ili neš preko u trgovinu. Današnja epizoda je light, nešto drugačija nego što smo do sad radili. Šta imamo? Koliko dobro se poznajemo. Imamo i nekakva kao rješenja na kraju šta znači od koliko do koliko bodova. Ja mislim da ti mene, jer sam ja više otvorena knjiga. Ti si nekim stvarima, ne znam, vidjet ćemo. Možda ne slušaš dobro, ali vidjet ćemo, da. Ovo? Jao, da, i to isto. Znači u Parizu smo kupili ove Bean Boozled jelly beans. Ali to je full stara fora, nije? Je, prastara fora. Eto, na zadnji vlaku skačemo s trendovima, to je tipično za mene, tipa 7 godina nakon. I kroz epizodu ih možemo isprobavati. I kad uzmemo neku boju, onda ćemo reći kao koji okus možemo dobiti. Po 4 komada su unutra, tako da može nam se... Hoćemo početi s tim, jel... Možemo početi s tim, stavili smo u zatvorenu posudicu jer smrde ogavno. Znači ogavno kak smrde. Da reci jednu boju. Počnemo s plavom, može biti toothpaste ili berry blue. Može. Ne znam, ali svi smrde. Ja. Cheers. Da, ja sam pastu dobio. Ja isto. Ok. Kao, nije da inače nismo jeli pastu. Ok, ajde, počni Ljubav. Evo. Znači, svako na svoje ili ja moram... Tipa, jedno pitanje, ti odgovoriš šta misliš da je za mene odgovor, ja šta mislim da je za tebe. Koji ti je omiljeni film? Znači, ti odgovaraš šta misliš da je meni omiljeni film, šta ja mislim da je tebi. Znam za jedan, drugi sam već zaboravila. Malo prije smo pričali o tome. Jedan ti je Pulp Fiction. Klasika. Da. Ne znam sad šta je... Dobro, je li to tvoj zadnji odgovor? Ne, mislim, je jedan od odgovora, definitivno. Pulp Fiction, ok, Pulp Fiction ću samo reći, jer nisam sigurna sad za drugo. Da, nikad si nisam ni lestvice radio i to, i koje, ali taj top 3, sigurno. Onda još Troja, mi se full sviđala. Da. Da, to sam obožavao, ne znam koliko puta sam gledao. I Brad Pitt sa dugom kosom. Ali nisi zbog njega pustio kosu. Ne, zbog Johnny Deppa. Zbog Johnny Deppa. Ja bi tebi dao Harry Potter. Mislim, jer smo ga već 3 puta sam sve gledao od kad smo zajedno, tako da sve što je drugo bi skoro rekao da si onda izmišljuješ. I ja bi rekla skijašu koji je stradao. On je bio full bogat, ona je bila full siromašna i on je stradao, ostao invalid. I ona se brinula za njega i jako je tužan film i full sam plakala na njega, par puta sam ga već gledala. I googlala sam malo prije kak se zove, toliko mi je najdraži film da ne znam ni kak se zove. Da, no tu, evo, to dođemo do toga da
zato sam prije rekao da mislim da ćeš ti pobjediti, jer kak se probudiš, tak će, onaj sam full plakala, ne znam ko igra, ne znam kak se zove, ali to je moj Emily Clark. To je moj Me Before omiljeni You. film, znači a Harry Pottera smo gledali svake sezone jednom, svih, koliko ih je, Jesmo. 8. Da. I tako da ja bih rekao da je Harry Potter. Da, ok, dobro, mogla bi se složiti ovdje. Prije bi za serija tak neš mogla reći, iako fakat tolika je hrpetina serija da možda najdraža, a znam ja koja mi je najdraža serija svih vremena. Možemo i to isto ubacit. Za tebe bi rekla Breaking Bad, No. The Office. Imam najjaču. Imaš najjaču. Ja, I ja ju znam. da. I odbijam ju gledat. The Office odbijam gledat. Isto, ali sve te su dobre i u vrhu su. Breaking Bad sad gledamo, ali bila bi, vidim da ne znaš, pa Seinfeld. Aha, pa dobro, pa nije da to odbijam, pa to znamo gledati, to sam sporadično gledala. Kad te uhvatim na pola kad spavaš, pa ga malo, pa da se... Pa dobro, to sam znala i gledat. Ali Seinfelda se fakat obožavam. Najdraža, ok. A ja? Najdraža serija, evo, svih vremena i vjerno pratim, već ja brijem... Grey's Anatomy. Da, bravo. Evo, već koliko je to, jedno 15-17 godina. Znači da je 2-1 za mene sad, trenutno. Ne brojimo. Seinfeld, kak ne? Evo, jer već vidiš da 2-1. Ok. Koje jelo bi mogao jesti svaki dan? Ja bi za tebe rekla ono što jedeh svaki dan. Porić. Kaša. Iako voliš ti zaguštati u nekakvim... Da, sad je... Da, I steak mislim da bi mogao načeloma je da jedem skoro, kad je sezona, jem svaki dan isto. Da li je to moje najljubše, nekak sam si izračunao da je... Najbolji za tebe. Da. Je, jer sam si posložio da mi paše. Ali šta bi jeo svaki dan, da mi sad kažeš... Sad ćeš me navesti na krivi trag. Nekakav... Ne, bilo bi... Ne bi bila pizza, to mislim da ne bi svaki dan. S tim da tu moramo isključiti tvoju bulimiju. Nemaš opciju da jedeš pa da povraćaš. A ne, nemam. Nemaš tu opciju. Htio sam reći spaghetti bolognese. Stvarno? Da, nikad to ne bi rekla. Pa jer nikad ne jedem, ali to mi je bilo, Isuse. Fakat? Da, spaghetti bolognese, full umaka i sir preko, da se... Hoćemo danas jesti spaghetti bolognese? Možemo. A onda moram i ti strčati Ali lazanje. Lazanje nismo. To nešto tako je. Ista varijacija na temu, ali to možemo danas. A tvoja? Da? To je malo teže jer si ti samo uklicani gurman. Ja bih rekao hobotnica. Ok. Jer si par puta već naglasila da ti je to. Sad, da li kad ti hranu dobiješ ti za skoro sve, to mi je omiljena ko za ovaj film sa skijašem. Ali svake godine guraš tu hobu na odmoru i to. I kupiš si jo i spremaš, tako da to bi to. Možda paradižnikova juha za 25 eura. Evo ga opet, svaki put višu cijenu kažeš, kak mi ideš na živce? Ne, 25 Juha je bila eura. 9 eura. Ne 9 eura je bila, znači jebote, znači, evo ne mogu, toliko sam se sad naživcirala, u Bobanu smo bili. Znači, sjedimo u restoranu i naručim si juhu, ne znam je li bila od paradajza, mislim da je bila od gljiva čak, nebitno. I ti si vidio kasnije cijenu, Isuse Kriste! I Pa već 2 godine mi to bacaš na nos. Da, mislim, tu su... 9 eura je Ti si bila. se naživcirala, znaš kako si mene tad naživcirala? Juhu si jela, juhu i... Paradižnikova juha. Pa, postoje varijacije na temu. Postoji regularna paradajz juha i postoji extraordinary. Da. Uglavnom, hoba. Ajmo zaključiti jer ćeš me raspizdit. Jel je bila hobotnica? Pa, rekla bi da je. A za mene ćemo reći porić,
jer Ok, ga jedem. znači to smo 1-1. Ajde, no, Pogodili smo. može. Ok. Koju boju nikad ne nosiš? Ja mogu za tebe odmah reći da ne nosiš ništa kričavo. Znači, nećeš nosit, ne znam, eclectic blue, plavu, zelenu, crvenu, žutu, ništa nećeš napadno nosit. Ti si, da se tebe pita, ti bi živio u crnom, ali si uz mene počeo malo upoznavat kao i bijele majice si sad i Da, ali to je, mislim, bijela majica. krem. Neutralno bi ja rekla da si ti, osim tvoje kupovine nedavne šarena vesta. Da, da. Pa, ako je nekak takav statement piece, onda može biti malo boje, ali da, mislim, nisi imala ti full tu sad za Na tu sam razmišljati. dobila plus 2 boda, znam. Jedan bod se, nemoj. Dobro, ja? Pa sve nosiš. Ne Mislim, ne nosim jednu boju. nemaš pinki nešto, ono djelo. Blizu si, na tragu imam. Ona koja ti kao ne paše na kožu. Koja? Plava, tamno, ne. Ne. Zelena, ova ko kauč. Ne. Ne. Imam i zelenu. Ljubičastu recimo ne nosim uopće. Ne posjedujem ništa Ljubičasta je Violet. violet. Kak ne, kad Purple. imaš odijelo imaš ljubičast. nije Ne, to je roza. to. Ok, oduzmi mi jedan. Može, top, sad smo izjednačeni. Šta najviše voliš pit? Ja znam sve za tebe i prva ću ja reći da ne kopiraš odgovore. Znači, ako je u pitanju Jel to alkohol u pitanju ili sad? Ako je u pitanju alkohol, Skinny Beach ili viski, jel je to viski Je. Macallan, ako je u pitanju bezalkoholno, Cola Zero i voliš San Pellegrini, iako nemamo ga baš puno mjesta za naći. Da, full ga kod vas ne možeš kupiti. Ne znam, ak znate da Treba ima u za kupit Europu San ići, Pellegrinija. u Sloveniju, tamo ga mogu u svakoj kupiti. Da. Malo ste još par godina iza, I- što se toga tiče. Pa mi smo iza Ali dobro, Slovenije, sad ako si- mene pitaš po Mislim, sad si masici. doslovno sve što pijem si rekla i... Pa jesam. Apsolutno. I pogodila sam. I ja bi ti ovdje, I kavu bi stavila. sram te bilo, uzeo bi ti bod. Zašto? Nećeš dobiti bod jer nisi vina rekla. Jaj, Evo, jel si oduzimaš bod? ne oduzimam bod. Može pola biti eventualno, ali da, crno vino. Evo. Ok. A ja? Pa, mislim, imaš, doslovno te vidim, pit samo kave ne piješ, piješ maču, tako da mača je, a alkoholno je Moscow Mule. Malo mi se pridružiš kad je Skinny Beach, ali Moscow Mule, znači šta imate unutra? Jel vodka? Ginger beer. Ne znam šta je od ovog jakog To je to, i alkohola. bijelo vino. Nemaš ti puno. Da, Tako da to je to. da. Ako su kokteli sam kiselo. Mislim da sam opet dobio tu to kavu da kažeš Oprosti, vino si mislim da sam ih zaboravila. više Vino pogodila si. nego što nisam. Sve si rekla što pijem, a vino si zaboravila. Ok, dobro. I ti si isto zaboravio Colu Zero koju pijem svaki dan, znači pola boda i ti imaš ovdje. Jel vidiš kako se... a? Ne znam ni koja je brojka već. Čekaj, da ja to zapišem možda, a? Koliko bodova ko ima. Omiljeni film smo i jedan... Ajmo reći samo ovak, +1 sam ja. Od kud sad plus jedan? Pa vino, Na pa prošlom ne pitanju može ti se- zaboraviti vino. Na prošlom pitanju ti se oduzeo bod. Znači, nemoj, molim te. I tad smo bili... 2. Tu. Ja bih rekla da smo mi triple. Ok.
Ok. Vidim da je naštimalka, da ću na kraju izgubiti, tako da ajmo se prepustiti. Reci boju. Aha, Isuse. Čekaj da vidimo. Crne. Evo, crne. Uzmi. Crne su burnt rubber ili likoriš. Ne znam ni šta je likoriš. Likoriš, slatkiš. Aha. Isuse, ovo mi već Ovo je smrdi po burnt gumi. rubber, Da. ja. Likoriš. Moje cool. Ja nisam sigurna. Ako je i likoriš, nije dobar baš. Fakat mi je po gumi, možda je guma. Ok, ja ću se lijepi pročitati. za zube. Uf. Bili radije izašao u petak na večer van ili ostao kod kuće? Kod kuće. Za mene da, ja sam kod kuće, ja bi kod kuće bila od 0 do 24 svaki dan, ne bi se... Pa skoro ništa jesi. sviđalo. Pa skoro jesi. Da, ja i volim druženje napraviti kod kuće, sam nek meni svi dođu, skuhat ću sve. Za tebe bi rekla da si isto sad. Da. Kad nismo bili zajedno, mislim da si bio životinja i volio si izaći van. Ne znam jel se nisi znao nositi sa samoćom ili šta je bilo u Ne, pitanju. znao sam se, mogu sam i sam biti, ali da, Volio bi... imao sam par godina da smo, ali nisam ni, ajde sad petak, nisam toliko izašao jer sam imao fudbal, u subotu su utakmice, nedelje su utakmice. Pa Ali ako bi kad bila si se ti subota, napio s dečkima onda? subota poslije utakmice. Aha, okej. I to je to. Ali da, više sam Smirio zonata. si se, hvala Bogu. Ne bi ni bili zajedno da se nisi smirio. Ne volim to. Koja ti je najdraža knjiga? Šantara. Da. Jer toliko imaš izbire, evo to 3 knjige koje Koje sam si u životu pročitao. Da vidimo jel ću se sjetiti kak se zove moja. Imaš ih par od kad smo počeli. Dobro. Jedno sam, 2 si mi kupila da sam ih, jedna je Izbor Ok. Nju mislim da nisi pročitao. na pola. Puštam si ju za... Ali ok, točno. I jedna je Prvo mjesto. neki profesor koji ne znam čemu je fora jer je ko Breaking Bad da sazna da će umret pa neke Ali nije ko lekcije, Breaking Bad. neke lekcije, Nema droge. lekcija, jel kak se zove, Moraš znati točan naziv, inače ti No. dobivaš pola boda. jel ju vidimo odavde. Na polici s knjigama definitivno je. I pročitao si ju. Zadnja lekcija. Ne. Zadnja... Ne. Radnja je o profesoru koji je saznao da ima rak koji je metastazirao i napravi nešto što neću reći riječ da ti ne znam naziv. Reci. Da ostavi to kao svojim studentima, ali zapravo je poruka da ostavlja to svojoj djeci i ženi jer svjestan je toga da će umreti. Posljedna lekcija. Posljednje. Posljedne predavanje. Bravo, Je. da. Bravo, Come on, da. come on. I spomenula bi još jednu. Ovo sam pročitao. Jesi, Jesam. da. I stvarno je bila divna knjiga. I sad sam se sjetila kad sam razmišljala o knjizi da masi ljudi sam je fakat preporučila i Marku Babiću sam je poklonila bila. Kad je tek otkrio da je bolestan, nismo se ni znali još. I on je isto bio oduševljen knjigom i moram svakako spomenuti i Markovu knjigu. Putovanje zvano Igra koja je stvarno divna. Ne znam, jesi ti pročitao, znam da sam je tvojoj mami poklonila. Ne, nisam još. Da. Jer si me zasula u prvi godini. Znači, samo si mi knjige kupovala. Baš se vidjelo šta želiš da Počni čitam, da, ali jedno i pol. I osjećam to kao veliki uspjeh. Je. Da si barem nešto. Evo, bravo.
Šta je danas sa ovim Ne high-fivima? znam. Se sjećaš neki dan u autu kad smo išli, kad smo pričali o lektirama koje smo čitali kroz osnovnu i srednju školu. I kao, ti kažeš, naziv mi zvuči poznato, ali nisam to pročitao, nisam ni to. A sve obavezna lektira u srednjoj školi. Ja ne znam kak si ti prošao. Ja, majke mi, ne znam kak si ti prošao. Jer znam da je vaš sustav školski još stroži nego u Hrvatskoj. Pa, Na šarm. snađi se. Da. Ok, tko ti je najbolji prijatelj iz djetinjstva? To su ona pitanja i ko ti je najbolji prijatelj, pa zamijenila Pa si tad smo pet imali, od u kad djetinjstvu Je. smo imali. Ti si imao Baki, bi rekla, i onaj jedan koji ni ne znam di je sad, Nate. Da, ne znam ni ja. Eto. To je to. I ti imaš iz Bjelovara, Znači, Isuse Bože, Tana. Isuse, ljubav je u Čekaj, poslu i muža i dijete. Okej, mislim, Jurica, Dobro, da, ne? da. I to je to. I, mislim, je još, ali je, šta, dobijem bod. Jurica i Nata. Da. I s Juricom se ne čujem zapravo zadnjih par godina toliko puno, ali s Natom sam i dalje ovako. I kak da ja onda znam, kad se ne čuješ s nekim i da Ljubavi ga s nikad Natom ne... se čujem i vidim. Znači... Uglavnom, to su ta, super pitanje. Super Pa pitanje. nisam ga ja izmislila, to smo skinuli online. Dobro. Evo, sad ti je ego povrijeđen jer nisi znao, zaboravio si kak se Nata zove. Pa jesam, dobio sam poene. Jesi, okej. Kao dijete, što si htio biti kad odrasteš? Ti si htio biti smetlar. Da, ja sam htio biti smetlar jer smo svaki put kad smo išli do bake na Ptuj, je tamo kad uđeš u Ptuj je bila tabla kao najčišće mjesto, najčišći grad i ovako imao one plakete godine za redom. I ful su se hvalili, vidiš, najčišći grad, i rekao sam ja ću biti smetlar i očistit ću Ljubljanu, bit će najčišća. Ljubljana pobjednica, a ne Tako Ptuj. da, smetlar. Okay. Pa mislim, ne znam kak je kod vas, ali kod nas znam da smetlari imaju fakat dobre plaće u holdingu. Tako da... A ti... Neka balerina, bi rekao. I, mislim, znam da sad kad si starija bila je ta Istraživačka novinarka, da, to je negdje od srednje škole, ali ko mala? Htjela si... Znači, rekla sam ti to. Pa znam, mislim, tome je poanta i Šta da ja koliko volim, se sjetimo. I... osim tebe, više od ičeg Hranu. na svijetu. Pa u paraleli s hranom bi mi bilo to. Šta, Tazi Pavla, veterinar? Da, tako je. Ali, od tog... Kuharica, gurman si htjela biti. Veterinar sam htjela biti, onda kad mi je mama rekla da ću morat gurat ruku kravi u guzicu, sam odustala od tog sna. Pa dobro, jel moraš, mislim, jel nisu Nemam neke pojma. veje da se ono... Ne znam, jel to moraš kao proći pod obavezno Mislim, kad nije si na valjda faksu ili... ova koja pregledava Tazi Pavla, Ovo su pa onda kao za ide... male životinje. Pa A još možda, ide možda imaju kravi. ko osnove da to moraju preći. Nemam pojma, uglavnom to mi je mama rekla pa sam odustala. Mama te lagala. Puno me mama lagala. Mama mi je rekla i u vrtiću kad sam bila zaljubljena u jednog Luku i neki dan gledamo fotke iz onog albuma i znači isto si ko taj Luka izgledao, samo je Luka bio ovak je bio klempav full i mama mi je rekla bolje ti je Ivan i onda sam bila zaljubljena u Ivana od tog dana. Što je mama rekla, tako je bilo. Meni je rekla da neće nikad umreti jer pije čaj. Stvarno. Pa smo onda stalno čaj pili.
Možda zato čaj ne pijem sad. Isuse, ali znači Jer je sad mi je... velika laž čaj u mom Jedna životu. morbidna ideja mi je sad pala na pamet da i na nadgrobnom spomeniku piše pila je čaj, a ipak je umrla. No. Meni je smiješnija nek tebi. Ja sam fakat jokester u našoj vezi, fakat sam briljantna. To isto, ne. To ne priznaš. Ne priznam nikak. Ja isto da si ti. Ali mislim da smo fakat, baš smo zabavni. Baš smo presmiješni. Imaš dane kad si, i bilo ih je par dana, u zadnjih par godina. Lažeš. Da imaš. A ja sam imao već par puta, to mi je čak i cilj. Sad će zvučat ali jer ti kad neku foru pogodim, počneš hrkat Roktat. roktat. Da. I skoro se gušiš. Znači ne možeš disat više i to mi je, sad će zvučat wrong, ali cilj da ti dokažem kakav sam jokester, da ćeš umret od ovog, da ćeš se ugušiti i... Ja ti mogu objasniti filozofiju iza toga. Je nešto smiješno da se tak iskreno nasmijem, fakat. Ali, kad ja počnem roktat, ti počneš umirat od smijeha, ti se grčiš cijeli, znači na pod si znao padat koliko se smiješ tome i onda se ja još više smijem tomu i ne mogu prestat pa se počnem gušit. Uglavnom, obožavam ove naše napade. Neki dan smo imali kad smo se prali zube. Mislim da i jutros isto. Jučer, ali... Jučer? Ok. Uglavnom, vratimo se na ovo. Koji ti je bio omiljeni predmet u školi? Znači, ja bih za tebe rekla, s obzirom na to kakav si bio u školi, doslovno samo tjelesni, šta god drugo da kažeš, lažeš. Je, Da. tjelesni. Pa, na trenutke su bili još neki... Sad da kažeš engleski, mislim da ćeš lagat, jer mislim da si jednostavno Engleski talent. je bio super, jer mi je išao. Ok. Ali sumnjam da si bio ljubitelj sad gramatika jedva čekam. Ne, engleski mi je nekak bio, sve mi je bilo logično. Prirodno ti je bilo. Prirodno i Da. zgodovina, kako bi to? to, povijest. Aha, povijest. Kad su neke tematike, grčka mitologija i te sve, to sam obožavao, ne, tjelesni. Ok. A ja? Pa mislim da ne mogu fulat ako kažem sve jer si bila štreber. Nisam do te mjere fakat bila štreber. Ok, ne, matematika ti ne ide jer vidim tvoje bilo šta, računice. matematika, fizika, kemija, ništa grozna u tome. Više sam za društvene predmete uvijek bila. Iz čega sam išla na natjecanje? Iz 2 predmeta. To kad mi ovak kao, jednom sam ti rekla i nisi dobar dečko sad jer si zaboravio 2022. šta sam rekla. Šta je moja profesija? Novinarstvo. Znači, povežeš predmet s tim? Ali fora mi je da dosta predmeta si ti meni već rekla da ste imali koje mi nismo imali. Dobro. Novinarstvo? Ne. Hrvatski. Hrvatski. Vi ste imali slovenski. Znači, full sam voljela hrvatski i natjecanje koje sam išla vezano uz hrvatski kao pisanje lidrano i geografija. I to sam išla na natjecanje. To mi je full, obožavala sam. Više geografija, ali ne bih rekla da si baš da ti ide. Bila sam, u osnovnoj školi sam išla na natjecanje iz geografije, ne u srednjoj. U srednjoj mislim da sam imala samo 2 godine geografije. I fakat sam bila dobra. Ja sam sve na pamet učila, znala sam, kažeš mi državu, kažem ti glavni grad. Bog sam razbijala. Ok. I politiku i gospodarstvo sam jako voljela u srednjoj. Išli smo na sve. Išli smo, ja sam išao na neke trampoline, nisam. Pa ne volim trampoline. Išli smo na, tad su nas gurali u sve, ja sam išao i na logiku. Ne, ja sam imala upit od profesora, jel hoću ići na natjecanje. Ja ti znaš da sam ja Cojzovu stipendiju imao? Koga? Cojzova stipendija se podjeljuje
u Sloveniji... Neuspješnim sportašima. Ne. Nego? Imaš one testove, rješavaš u osnovnoj školi. Čega, inteligencije? Da. Da. Ja sam imao u gimnaziji, sam dobivao štipendiju, jer sam bio nadpoprečno pametan. Stvarno? Da. Znači i tebi je smiješno. Ne vjerujem. Jel misliš da je, koliko je od toga, to je već da, mislim, i trebao sam vratiti pare onda, jer imaš onda... Prosjek moraš održavat, može ti se i povećat, a ako ne dosegneš, moraš vratiti. Ja sam morao vratiti. Ali kak sam došao do toga, mislim da u osnovnoj školi smo imali ove testove. Mi to nikad nismo imali. I imao si, ne znam, sat vremena da si ispunio. To je dosta ona logika i dosta jednostavna, ali ne možeš ni proći kroz sve koliko ih je. I to Dobro, mogu to bio vidjeti. Sam street smart, bi ja rekao. Ja sam onome frendu koji je sedeo pored mene, sam rekao, ja ću lihe, ti ćeš parne. Znači, 1, 3, 5, teče. Liha i parni brojevi. Ne, neparni i parni. Neparni i parni, liha i soda. Soda su ti 2, 4, 6, 8, liha su ti 1, 3, 5. I rekao sam mu, ti idi 1, 3, 5, te, ja ću 2, 4, 6, 8 i na kraju, u zadnjih 5 minuta si samo... Zapravo nisi Nisi ti sam rješavao. Pa ja sam dobio feeling da je to test gdje se moraš snaći i pokazati neku snadlažljivost koja vrijedi Zoisove štipendije, ne? Dobro. Da sam bio... Sad mi je sve jasnije. Mislim da sam bio tamo ispod Stephen Hawkinga. Da. Jesi li radio neki posao u školovanju? Odmah možemo reći da Luka nije ništa radio, on je samo igrao nogomet uz školovanje i to je bilo to. Rođen pod sretnom zvijezdom, prstom nije mrdnuo osim nožnim za nogomet. Koji hejter, ej. Koji hejter. Pa sad možeš nabrojati sve što sam ja radila. Konobarila. Okej. Mislim, ti si sve, znam neku obdobje si rekla sve što si čula si, to sam ja, tako da ne mogu ni, konobarila bi rekao da si. Konobarila, sobarica. Sobarica, da. Da. I na izborima sam radila. Provjeravala sam listiće. I onda sam... Čekaj, vi morate onda... To nikad mi nije bilo jasno. Uvek su bili, to je bila naštimalka. Bile su kod nas neke familije, uvek stalno isti ljudi na izborima tamo i dao si im dokument, oni su u knjigi zabeležili, ok, dali su ti listić i išao si opkružio. I to si bila ti. Čak ni to. Vi onda, normalni ljudi, Lana Bižel, onda broji papiriće i izbori zavise od tebe. Ne od mene. Znači nas ima tipa 5, 6, 7 nas je bilo u prostoriji, svi brojimo i imaš iz gonga, znači baš službenu osobu koja provjerava sve još dodatno. Šta je gong? Gong je... Ne, taj gong. Gong za izbore, ne znam koja je sad skraćenica za to, ali agencija koja provodi ispravnost izbora i svega kak se provode. Uglavnom oni to još provjeravaju, ali ja nisam čak ni upisivala osobe da bi se okružila, ja sam samo sjedila na stolici i gledala da je sve u redu. I to je to. Ful previše moći vam daju. Ful previše. I onda sam tijekom faksa sam već počela u struci raditi. Od prve godine faksa sam već u novinarstvu radila. Je li ta osoba ja do tebe? Ja već gubim polako, a? Pa iskreno ja sam prestala više i brojati, ali mislim da je logično da ja pobjeđujem. Okay.
Jesi li u srednjoj školi bio povučen ili glasan? Znači ti. Ja sam sigurna da si ti bio glavni jebač u srednjoj. Onaj pretty boy, nogometaš, kojeg svi obožavaju, ko iz američkih filmova onih, imaš onog zgodnog lika koji je najuspješniji u tom sportu, u svojoj generaciji, sve navijačice ga žele, ja te tak vidim. I da si ti bio onaj koji je radio sranja. Da bi ti povukao, iako i ti si jako povodljiv isto bio kad si bio mlađi, ali mislim da bi ti znao povod za markiranje i slično. Nisam ja nisam markirao. Jel Nisi to ono markirao? da ne ideš Da. ne, ali sam onda kad sam potpisao ugovor negdje trećem ljetniku sam full nisam, jer sam imao treninge, ali nismo, kod nas nije bila, mi smo bili svi sportaši i Ti si u sportsku gimnaziju da, išao? u nogometnom razredu i mi smo živjeli pored škole, dom je bio, gdje si, i u domu si imao ti nekog koji je bio, ne znam kak na vašem... Upravitelj? Da, on je bio naš tata i učitelji u školi i onda još trener. Znači sve je to bilo dosta povezano kao, i da nisi išao u školu, već su javili onom, pogledali su, stalno je neko popisivao u domu i onda ako ne bi išao, ne bi smio ići na trening, tako da nije bilo to u našoj kulturi. Drugi razredi normalni, sigurno, ali ne, mi nismo te kulture markiranja imali. Isprike, ako čujete bušenje, susjedi se odluče raditi kad god žele. Tako da. Ja bih rekla sve u svemu da si ti bio glasan u srednjoj. Sve ono si pogodila. Da. Ajmo reći ovako, ako bi bilo ko u filmovima ono, da bi dobivali ove jakne, džoki, ja bi joj imao. Ok. A ti, kako je bilo pitanje? Jesi li u srednjoj školi bio povučen ili glasan? Pa, ja bih rekao realno da si bila povučena jer si željela bi biti glasna, ali te družba malo nisu bili baš prijazni do tebe. Znači, najtočnije moguće si rekao. Tako da, ono, malo... Ja sam htjela biti glasna. Nekak su te izopćili, malo si bila loser. Pa ja bih rekla da jesam malo. Da, ali evo, ja sam bio džoki, ali sam imao sam bio otvoren i full bi digo takve. Ja nisam ljudi ko u filmovima pa bully bio. Ja sam bio protiv bulija i to. Mi bi se družili. Brzo bi ja tebe charity work bi radio. Onaj film koji su džoki se zaljubio u štrebericu, pa na kraju bi... Aha, znači ja bi ti testove rješavala. Pa ja ne bi za status u družbi. Pa i jesam, što je najbolje kad si bio na edukaciji. Ali bi bila prom queen na kraju. Se ne isplati. Da. Ali bio sam i u osnovnoj smo imali na kraju kad imaš onaj event. Sam bio sportaš škole. Tipično. Jedno par puta sam izašao na pozornicu, ali i ne sjećam se više. Toliko ih je bilo. Ok, idemo novi. Čekaj, da izaberem boju. Ja bih dao dead fish ili strawberry banana smoothie. To je? Naranđast, ali nježno. Nježno narančast. Iste kako ovo smrdi odvratno. Ja bih rekla da je. Nije to to. Je, vidiš da su ovi jače narančasti. Ajmo onda ovog, barf, znači povraćotina ili pić. Znači, ako ja sad povratim, evo ti ga, tu je. Neću ovog jer izgleda ako povraćotina, već ja ću ovog. Ti si. Isuse Kriste, degotantno. Pić. Moraš.
Ajme, majku ti, znači, ne. Ja sam dobio pić. Znači, Ajme. ti si povraćotino. Fuj. Znači, doslovno okus povraćotine uspio. Hoćeš mogu? Meni je Znači, super. jedan griz sam napravila degutantno. Naravno da je tebi super, ti si rođen pod sretnom zvijezdom, bog ti. Isuse, odvratno je ovo bilo. Uzmi još jedan da probaš. Je li kao evo, da ti dokažem. Da. Ako sam pod sretnom zvijezdom, ću sad još dva sta. 50-50. Da. Ili povraćotina ili pić. Da. Ja moram nešto pojesti, ovo je odvratno. Pić. Znači, tipično. Govorim ti cijelo vrijeme da si pod sretnom zvijezdom. Zašto to tako nadrkano kaže? Zašto si jealous? Zašto se ne spojiš na moj lucky wagon i ideš sa mnom i da te vučem? Mislim, nisam se spojila. Jesi, ali zašto? Pod sretnom zvijezdom. Zašto nisi sretna za mene? Ko kaže da ja nisam sretna za tebe? Pa ovako nadrkano kaže, Sprdam te. Evo ga, jer sam dobio pić bombon. Da. Mislim, dam ti ga, želiš pić bombon? Ne, želiš bar bombon. Jesi li kao dijete imao dobar odnos sa svojom obitelji? Mislim, tebi su full teška pitanja. Ja sam dosta... Sve znaš. Pa znači ti kod mene. Ja bi rekla za tebe... A kao ni vrit ni mimo, nemam dojam kao da si u djetinjstvu imao dojam da ti je bio neki loš, nego više sad vidiš kao kak ti je bilo. Da, ja sam jedinac i bio je hiperfokus na meni, tako da odrastao sam sa mišljom da sam sve dobio. Sad bi bilo tu za debatirat kako me to, kako sam odrastao s tim, ali ja mislim da sam imao ok, a bilo je dosta i puno svađe sa roditeljima i fokus je bio na meni. Nisam imao, zato mi je tebi malo teže odgovoriti jer imaš starijeg brata i sestru, tako da nekako što su oni sjebali, možda si ti onda automatski već izgledala bolje, bila si i štreber, malo ulizavala, tako da mislim da si imala fajn. Jer su već oni neke, osim bilo bi da su ne znam kakvi go-getteri bili uspješni, ne znam da nisi mogla dostići pa je onda palo breme malo na tebe, ali mislim da si imala dosta lijepo. Da, ja bih rekla da su moji brat i sestra napravili toliko sranja kroz život, i jedan i drugi, da sam ja imala od starta jako jasno postavljene granice. Tako da sam ja bila fakat dosta poslušna. I onda u periodu, nakon što je mama umrla, mi je tata malo više dao krila, pa sam tu ja malo sranja znala raditi. Ali generalno jesam bila dosta poslušna, fakat slušala sam sve. Tak da... Ali imala si, jer mama je umrla, imala si 50% manje za slušat roditelje. Ne, tako da isto malo lakše. Pa, tata nije puno pričao baš ni dok je mama bila, tako da morala se prebaciti uloga. Jesam pogodio onda? Pa, rekla bi da jesam, da. Imala sam fakat dobar odnos sa svojom obitelji, rekla bi da fakat da. Danas, naravno, je drugačije kad gledaš neke stvari po kojim segmentima su te sjebali, gdje nisu i to, ali rekla bi da da. Koje ti je omiljeno mjesto na koje si otputovao? Tebi je Bali? Pašman. -1.
Da, Bali. Mislim, sad ih je par. Pariz je bio sad full lijep to, ali nekako mislim da sam ja više za ovu toplu klimu. Imali smo toplu klimu i u Parizu. Isuse. 37 stupnjeva. Ali to smo mi, kad se nešto odlučimo i ne znam, nikad vruće u Parizu, Ne. kad smo mi išli. Bolje to gorilo. negdje kiše rokala. Mislim, rokala i Bolje. kiša. Opredno. Da, apsolutno. Pa ne bi mogli biciklima normalno obilaziti sve. Da, istina. Za tebe bi rekao, do prije godinu bi rekao Amsterdam, jer je ti je bio to, par puta si išla i Nije, stalno si ga... jednom sam išla u Amsterdam. Nisi 2 puta išla? Jednom u Amsterdam. Si na Beyoncé išla? Da, to je To je bilo to? to jednom, da. 3-4 dana. To si full gurala, full si bila oduševljena. I... Šta me rukaš ovdje? Znam. A sad, zadnju godinu, dvije, i tu vidim i tu bi te voleo da idemo ove godine, ćemo ići Bali, Lombok i te, jer je to upgrade Šri Lanke koje, i video sam da ti full paše ta klima. Nisam bio siguran jer ti i sunce i SPF I dobijam ja, spržiš se ti već u Šibeniku. I tamo dobijam ja je, izgoretene, ali ne sprečava me to. ali sad bi rekao Šri Lanka. Da, Šri Lanka i London. London. Da. Evo, u Londonu znaš Ali da... to vidiš da je pričala. full... ok, Je, ali ako oprečno. jednog moram reći Šri Lanka, definitivno. Da, ja sam isto više za taj vibe. U Europi mi je, Amsterdam je definitivno prekrasan i je na vrhu nekakve ljestvice prioriteta i najljepših gradova, ali London mi je fakat vibe cijelog grada, baš ono, bomba. Ovo ne moram, ovo mi je predepresivno malo. Gdje želi živjeti u budućnosti? Ja bih rekla da i ti i ja tu imamo zapravo dosta sličnu viziju. Da nemamo kao jedan dom, jednu lokaciju, nego da možemo biti između. I ti si onaj koji sad gura vilu na Baliju. Ja još nisam bila pa ne znam, meni je trenutno vila Šri Lanka. I bazu imamo u Zagrebu, ok, to nam je nešto što smo si napravili, imamo jednu i u Ljubljani, ako izbaciš podstanara. Mislim, moj je, da. I to, da možemo biti na nekoliko mjesta u Da, godini. za sad imamo Ljubljana, Zagreb, guram ja još tu vilu, Bali, Lombok, whatever, možda i Šri Lanka, ali nekak mi je još ekstra Da. i koji bi odavao Airbnb i da imamo neku bazu u kojoj možemo biti po par mjeseci u godini. Meni je već cilj, ne mogu pinpointat gdje točno, jer zavisi šta ćemo raditi. Hoću biti trener poslije karijere, ali već to da bi volio da možemo biti nomadi, da imamo par stanova, par nekretnina gdje se možemo gibat i biti kući. Za sad mislim da to će biti baza za sad. Da. Ali sam više, zadnjih 5 godina sam 80% vremena sam u Indiji. Tak da, ali bi volio da i vidim da si i ti otvorena to da smo nemamo jedno otvoreni, mjesto. da nemamo da nas vuče nazad. Moramo biti u Zagrebu. Zašto? Iduće pitanje. Ko je tvoj najveći strah? Strah. Ja bih rekla za tebe, ako govorimo o malim strahovima, paukovi, pajki. Da.
Ako govorimo o većima, strah da nećeš moć, kao šta ćeš nakon karijere, u smislu egzistencije i toga. Da, to si pogodila. Jedan je taj. Ta nesigurnost, budućnost, a pajke da, mislim, Ko ih voli? da, osim onih par kojih imaju kući i to, ali... Nisu onaj neki u dvorištu koji smo vidjeli, odvratni je bio ogroman. Je, znam se zadržat pa da ih spasim, Da. nije toliko I ti si da više bi ta sad... osoba, da. Ali neki dan kad smo Aha. vidjeli vani na terasi, Isuse, ja bi se iselio kakav je. Taj je bio neki big boss. Je, Taj je baš big hardcore boss je i bio. znaš da ima 100 malih negdje tu blizu. Tako da to je isto debatable ovaj stan, da ćemo mi tu živjeti. Jer to... za tebe strah, jedan mali strah koji je svaki dan ti prisutan je da si ne skombiniraš hrane, da je zadnji zalogaj koji ima sve. Mora imati prilog i meso ili ribu, da, sve mora imat. Ako su 3 komponente na tanjuru, 3 komponentne želim imati u zadnjem zalogaju i kalkuliram kroz cijeli obrok da mi ostanu 3 komponente za kraj. Da. Želim zadnji zalogaj savršeni, dobro? Jedan je visine, strah visine, već skočit na glavu iz metra ti je gusto. Ali sam nedavno skočila sa 4 metra, Da. kao na noge, ali je ispalo zapravo na guzicu, pa sam masnicu imala, veliku. I jedan je, to si već par puta, smrt bližnjih. Da, strah od gubitka osobe voljene. Ne mora ni smrt biti. To mi nije, jer ja to nemam. Kak živiš onda svaki dan da, šta ti, recimo da sam, šta, ti svaki dan se bojiš da ću ja umret? Ne, nije to, ne mora biti smrt. Može biti da ćeš me ostaviti i otići. Pa rekla si, gubitak. Ok, znači ti svaki dan živiš u... Ljubavi, ja sam prvi 1.5 godina naše veze bila svaki dan u strahu. Sad ne, iskontroliram ja njega, ali ne želim da prođe jedan dan bez da ti kažem da te volim i da ti to dam do znanja. I mislim da je to došlo od gubitka mame. A ne, nije. Ne, nije. Da se tu rodio taj strah. Misliš? Da. Ali generalno mi je to od baš full bližnjih, to mi je baš... Ajmo potpisati onda ugovor, pa... Šta? Da me nikad nećeš ostaviti? Ne, nikad. Ugovori se rade... Šta, nekad hoćeš? Ugovori se rade godinu po godinu. Ma i te... Ne, da si onda barem sigurna. A vidiš kak ti odmah negativno. Ja sam spreman do kraja života, ali... Pa zato se i vjenčamo. Da, to je ugovor, da. No. Znači, rekao si do kraja života, točka. Nisam još. Nisam još. Nisam ni ja još, pa da vidimo. Ne želiš? Želim. Sad si rekao preozbiljno. Da, jer mi je previše Neugodno ljudi. ti, ja? Ne želiš? Koju kvalitetu najviše cijeniš kod drugih? Ja bih rekla da ti najviše cijeniš iskrenost, odanost. Da, tu bi bilo za debatirati jer dosta sad sam na putu gdje probam sve to razdvojiti da profesionalni sportaš mene definira, a prije sam sve je bilo kak se ponašaš do ekipe ili do mene na terenu, na treningu i tu je bila neka lojalnost, nekak da nisi sebičan, iskren. Da, ti bi znao po igrici, po Fortniteu, ako te neko ostavi da umreš. Ja nisam
Mislim, ali dost simpa Je, mi je bilo i jednostavno, dost da. skužiš ljude. Imao sam jednog suigrača s kojim nisam pričao tjedan dana jer smo igrali Fortnite i bili smo u finalu zadnjih Zadnja četvorica, 2-2. I jednog smo već nokali njihovog i bili smo 2-1. I on mene noka, znači da su 1-1. I imao je vremena da Te revive-a. me revive-a, to je 5 sekunda. I sjećam se, i sad me pritisak, kažem, ma znaš šta, fuck it, riješit ću ja. I pustio mene da iskrvarim i išao i izgubio. Znači kad sam ja došao na trening, idući dan. Baš smo, jer to mi je bilo jebote suigrača. Znam da je kao samo igrica, ali mislim, real life je igramo igricu. Sad neki kažu, ja nikad nisam bio kad mi je rekao neko, ok, pa samo igrica. Pa kak samo To sam igrica? ja. Da, ali si isto, vidiš, ja volim Je. kad mi igramo, možemo izgubit, Da. boli nas, ići ćemo u lobby, pritisnut start, za minutu smo u novi igri. Da. Nisam toliko da moramo pobijedit, ali su Kako neke kad? te... Dobro, Kako kad, ljubavi? ali volim da smo ono, Proper. ljudski, Da. ako si downana, spasit ću te, probat ću, i to pokazat ću imamo. taj love do suigrača. I ako ne pobjedim, to je ono, da ne pobjediš za svaku cijenu. svaku cijenu, da. Jer to je ono, sjebeš ljude oko sebe, ali si dobio Pobjedu u igrici. pobjedu. Da. Da li je to onda stvarno pobjeda? Da. Kako si ovo lijepo poetski zaokružio. Malo mi se zavrtilo. Da, to ti je od te inteligencije. Da. Ti nisi Zato za mi se mene stalno rekao vrti. koju kvalitetu najviše cijenim kod drugih. Iskrenost. Da. Iskrenost i lojalnost. Brižnost, bi ja rekla. Brižnost, da. Hoćeš... Ne moram elaborirati jednostavno. Ok. To je to. Dobro. A i kratki smo već lagano s vremenom, pa. Jesi li više pasivniji ili sklon sukobima? Ja bi za Luku mogla reći da je baš 50-50. Prva stvar, ovisi o danu, kak se probudio, na koju nogu je stao. Ako se probudio cranky ili ako smo se večer prije posvađali, bit će nadrkan jednostavno i skloniji je sukobima. Ako si ok mood, onda ćeš biti pasivan i nećeš se miješat, kao tipa nekakva rasprava je u ekipi o društvenim nekakvim pitanjima i ti si onaj koji se neće miješat. Da. Da. Tako da ja bih rekla fakat da si 50-50, da si jedno i drugo. Rekao bi prije sklon sukobima, ali sad radim na tome, tako da uzimam 50-50. Ok. Ti si pasivnija. Da? Da. Ok. Da, ja ne volim toliko sukobe, iako sam borac za pravdu. Da, onda, ok, ako to gledamo, ti bi se posvađala svakim koji nema isto mišljenje ko ti. Ne svako, ali Da. neke te glavne tematike, Neke krucijalne družbene, tematike, da. Tipa pobačaj i takve stvari. što je isto da. Dosta si otvorena što se toga tiče, ako nisu neki družbeni pogledi isti, si dosta, Oštra, znam bit. da Da. se kaže onda sukobna. Ne znam. Svadljiva. Svadljiva. Pa iako rasprava je rasprava. Ne bih rekla da ću se posvađati, raspravljat ću se, jer znam da znam više od te osobe koja mi tvrdi. Sad sam se sjetila situacije aerodrom u Indiji, kad je bila jedna rasprava, sjećaš se. Ti se nisi uopće uključivao, ja jesam. I vidim točno da osoba nije znala o čemu priča.
i ja pokušavam educirati. I to je ono što pokušavam... Ali vidiš, to mi je, jer istovremeno hejtaš Petersona, a sad si dosta njega upisala. Znam da više znam o ovoj temi i onda se postaviš iznad njega pa ga šolaš u nekim pogledima koje... Ljubavi, ja ovdje govorim o krajnosti gdje je tvoj jedan Da, ali on suigrač. se isto postavi, sve ok, ali on se isto postavi iznad ovog s kom debatira. Razumijem. I ne možeš, mislim, ja sam par puta s tobom probao malo. Ja sam Zato se i otvorena ne za volim. čut, ako neko zna više od mene, apsolutno, ali kad se raspravljam s osobom koja ima stav da ne možeš biti gej ako si slijep, jel tak bila? Mislim da je ta izjava bila. Da. Onda, znači, fakat, dude, o čemu pričamo? Ja o takvim krajnostima sad pričam, jer sam s takvim ljudima raspravljala. Ako neko zna nešto više od mene, nauči me, apsolutno, i želim čut. I kad su različiti stavovi, baš sam nedavno spomenula to da ja smatram da, kao za sebe da sam otvorena osoba, u drugu ruku smatram da sam i ograničena, jer osuđujem one koji imaju konzervativne stavove u određenim pogledima. Tako da nisam onda ni ja toliko open-minded ako mi je teško prihvatiti konzervativni stav po pitanju nečeg. Da. I to sam potpuno svjesna Zato toga. je meni moj način, ne miješam se, slušam, mislim si u svakom svoje, ali otvoren sam za sve, svi imaju pravo na svoje mnenje i ja volim ući u zdravu raspravu. sve. Ono. Ja volim ući u zdravu raspravu, Da. evo. Jer puno je zdravih rasprava, to je baš to, jer malo ih je zdravih rasprava. Malo ih je zdravih, apsolutno. Ali... Ti trebaš imat nekog onda koji je na tvom levelu, koji je I imala sam elokventan nedavno, da. i onda je zdrava rasprava. Da. Takvih sam te čuo malo da si s nekim imala i da je neko otvoren i da može onda slušat nekog pa razmislit pa to. Zato se ja i ne. I ja sam i prestao s tim jer nisam na tom nivoju i na početku kad smo mi malo sam ti želeo nešto objasniti, postavila se iznad mene, onda sam ja počeo pušat agresivno i neki bes bio u meni i na kraju posvađu za nešto, ono, što me uopšte ne interesira, želeo sam kao raspravljati malo s tobom. I onda sam rekao, da, znaš šta, ti raspravlja, ja ću svoje si misliti, to je Iako nisam se ni ja toliko često dizala iznad tebe koliko si me ti dizao. To sam ti isto rekao, toliko si bila pametna da nisam druge mogao nego te dizat, jer si u svemu znala sve. Joj, ne seri. Ovo sad na terapiji rješavaš, da me spustiš na zemlju, jer si me digo previsoko i ja se u potpunosti slažem s tim. Uglavnom, hoćemo zaključiti sa jednim zadnjim pitanjem i jednim zadnjim bombonom. Ajde. Reci jednog. Zeleni. Kakve su opcije? Booger ili juicy pear? Zeleni? Da. Idemo. Pičku materinu, znači, evo ga opet. Ti imaš pear, ili? A ti ni ne znaš razliku jer je tebi dobar i šmrkalja. Znači, fuj. Ok, to booger. Moji su slaniji. Nije juicy pear. Ok. Ima i odvratno ovo. Ok. Jesmo išli kroz sve? Dosta. Ok, da zaključimo. Jel bi mislila da dosta dobro me znaš. Nisu sad, ok, bilo je svake tematike malo. Mislim da me znaš okvirno nekako lijepo, tako da... Ja mislim da te znam fakat dosta dobro. Znam i procijeniti ponekad kad razmišljaš o nečem, o čemu razmišljaš. Ja bi isto rekao da neke osnove o tebi
znam. Ma definitivno. Sad ove prijatelje i to, od kad smo počeli si ih mijenjala i to sam ti ja i rekao da Ovo su dvije da ćeš stalne vidjet, osigurane navike. da, i hranu ti isto zavisi od dana. Dobro, to su neke sitnice, ali mislim da generalno... Filmove i serije, mislim da nisi još, da sad tek upoznavaš neke kvalitetnije, Po tebi kvalitetnije. Da. Po tebi. jer ovo Love Island i to nisu kvalitetne serije. Znači, ne, ja mislim da ja čujem barem na jednom tjedno Love Island i predbacivanje što to gledam. Znači... Evo, gledat ćemo ga zajedno, to smo rekli. Da. Okay? Novu Da. sezonu ili sad neki novi došao? Pogledala sam već 6 epizoda, ali nema problema, pogledat ću. Koja je država? UK. Ja bi Australiju, Australci su neki lijepi. Ne, Nisu. ne mogu ih slušati kad pričaju. Ne. To je to. Čestitam. Ja bi rekla da ja Čestitam, tebe znam partner. bolje nego ti mene. Onda si ti pobjedila. Ja sam pobjednica. Onda za nagradu Čestitajte možeš i dobiti jedan tutti frutti. Da, Ok? ili šta? Stinky socks. Stinky socks. Naravno da ću ja opet sigurno, jel to... Ne, nije tamno rozi, svjetlo rozi je. Ok, onaj šta koji je dobije svjetlo rozi? tutti frutti je pobjedio. A ko je svjetlo rozi? Evo ti ga. Jel to? Ajde, zadnji. Na tutti frutti. Stinky socks. Stinky socks. O, evo. Je, fakat, odvratno, znači odvratno. Ok. Na prvu sam mislila da je, Isuse, ne. Ja moram pojesti sad nešto. Ok, ajmo zaključiti. Idemo zaključiti ovo. Reci ono sve što treba. Hvala na gledanju, subscribe-ajte se, kliknite notification gumb da vam dođu obavijest za nove epizode, komentirajte, pratite nas na društvenim mrežama i hvala što ste bili još jednu epizodu s nama, idemo isprat usta.